Западне присталице Києва сматрају да би украински председник Володимир Зеленски можда био спреман да заузме флексибилнији приступ по питању мировних преговора са Русијом, пренео је Bloomberg. Зеленски је у јавности тврдио да би преговори могли да почну тек након потпуног повлачења руских снага са свих територија на које Кијев има претензије. Раније ове неделје, он је поновио да се поуздан мир и безбедност морају постићи без икаквог ценкања око суверенитета или трговања територијама. Međutim, Bloombergovi NATO izvori tvrde da ukrajinski zvaničnici signaliziraju da su spremni da priznaju da bi trebalo da dođe do kraja sukoba sa Rusijom, neimenovani zvaničnici alijanse nisu precizirali na kakve bi ustupke Kijev mogao da pristane zarad okončavanja sukoba, naglasila je američka agencija. Promjena raspoloženja u ukrajinskoj prestonici trebalo je da bude isprobana na sastanku zapadnih pristalica Kijeva u nemačkoj vazduhoplovnoj bazi Ramstein u subotu. Ali je predsjednik SAD Joseph Biden odložio sastanak kako bi se usred sredio na odgovor na uragan Milton, navodi Bloomberg. Jedan od izvora je rekao da ukrajinski zvaničnici odbijaju da javno otkriju detalje svog takozvanog plana pobede, koji je Zelenski promovisao tokom svog putovanja u SAD krajem septembra. Ideja je da se zadrži element strateške dvosmislenosti koji bi im dao prostor za dalje manevrisanje. Dodao je izvor, prema izveštajima medija, jedna od ključnih klauzula u predlogu je davanje zapadnih bezbednosnih garancija Kijevu, a koje bi ličile na princip kolektivne odbrane NATO-a. Bloomberg tvrdi da se put Kijeva ka NATO-u smatra za mogući faktor u svim budućim pregovorima sa Moskvom, međutim, jedan od zvaničnika alijanse rekao je za Bloomberg da nije jasno kakva bi formula mogla da dovede sve strane za pregovarački sto. Pošto Rusija smatra učlanjivanje Ukrajine u NATO za crvenu liniju,